25 godina uspešna karijera, imam utisak da sam malo privideo i suze u vašim očima. Sve čestitke. Jednom je moralo da dođe. Pa jeste, kao što svi znamo, svaki početak ima i kraj. Tako da je došlo vreme i da se što godine, što povrede i oprostimo aktivnog igranja. Teško jeste, bilo je tu i lepih i teških trenutaka, ali ovo je isto jedan od mojih nezaboravnih doživljaja. I teo bih se zahvalim upravi, Miljanu Stanoviću kao predsedniku, Nikoli Kostiću kao treneru. S njim sam u jedno vreme i počeo svoju igračku karijeru, pre nekih 20 i nešto godina. Zahvaljujem se njima, zahvaljujem se upravi, zahvaljujem se svima. Na centru je bila i naslednica. Jeste, Bože zdravlje, zavisi, valjda će biti to. Život teče dalje. Život teče dalje, Bože zdravlje, ja sam i sa upravom malo kontaktirao, pa ću najvjerojatnije do, tamo do kraja marta da pauziram što se tiče rukometa, malo da se odmorim, pa ćemo onda da vidim. A ovaj štap i ove vunene čarape, šta znači? To su baš penzionerski pokloni, tako da ću da koristim to maksimum. Saša, srećno. Hvala.